Dobro, možemo da počnemo. Dragi prijatelji, kolege novinari, uvaženi gosti, čast mi je i veliko zadovoljstvo da u ime Udruženja novinara Srbije i Tenis Press kluba Srbije mogu da vas pozdravim i da vam se zahvalim što ste se odazvali pozivu da danas zajedno proslavimo naš jubilej kojim se mi kao organizacija ponosimo. 35 godina od igranja prvog našeg teniskog turnira među novinarima i 10 godina od datuma osnivanja sekcije pri UNS-u kada smo i zvanično formirani kao organizacija. Sa nekoliko rečenica želimo da vas podsjetimo na istorijat naše organizacije, ali na početku, i da vam predstavim kolege za predsedavajućim stolom koji će takođe imati zadovoljstvo da vam se obrate. Slobodan Živojinović, počasni predsednik Tenis Press kluba, je sa nama. Rame uz rame, Čedomir Šoškić, predsednik Tenis Press kluba. U centru, središnja linija, Nino Brajović, generalni sekretar Udruženja novinara Srbije. Branislav Stojaković, potpredsednik Tenis Press kluba. I moj dugogodišnji kolega, prijatelj, mnogo toga, zaista smo 3 decenije, možda i više, u tom nekom našem svetu novinarstva, tenisa i tako dalje, Igor Miklja, potpredsednik Tenis Press kluba. Sada ću zamoliti generalnog sekretara UNS-a, Nina Brajovića, da vam se obrati. Izvolite. Zahvaljujem. Pa, u moru loših vesti za novinare i medije ovo dođe kao lek za dušu. Dakle, kad kolege mogu da se okupe i obeleže 35 godina rada sekcije tenisera, novinara, i kada možemo da konstatujemo da to nije baš mali broj, da je to oko 120 naših članova, i kada imamo u vidu da je ta sekcija uspela da organizuje i svetsko prvenstvo u tenisu u Beogradu, novinarsko svetsko prvenstvo, i da je učestvovala u 11 svetskih prvenstava i da smo imali jednog vicešampiona sveta novinara tenisera Ivana Stefanovića, to je zaista velika stvar za jedno udruženje. Ove godine vicešampion, inače višestruki šampion, ali ove godine vicešampion. Utoliko bolje za sve nas. Dakle, to su zaista vesti koje su radost za dušu. Mi imamo u sastavu udruženja i novinare skijaše i oni su jako posvećeni i vredni, imamo i novinare automobiliste. Dakle, taj duh takmičarski, sportski postoji među novinarima, i ako su novinari ikad objavili nešto netačno, to je da nam je prosečni životni vek između 40 i 50 godina. Dakle, to nije tačno. Novinari žive kao i svi ostali ljudi. Kao sav normalan svet. Tako je, možda 4-5 godina manje, ali mislim, sport je nešto što održava ljude i svi mi ovde, evo, vidi se da smo u dobroj kondiciji. Naravno, ja nisam sportista, ja trčim neke druge stvari, ali zaista u ljudi koji su u ovoj sali, na njima se vidi i sportska linija, i sportski duh, i to je ono zbog čega sam srećan, i eto, želim da vam čestitam ovaj jubilej i da obećam da će Udruženje novinara Srbije kao i do sada uvek da vam bude dobar partner i saradnik u svim vašim aktivnostima i da će uvek da pruži pomoć koja je neophodna da bi ovakve oblici organizovanja postojali i opstajali. Hvala vam još jedan put. Zahvaljujemo se generalnom sekretaru UNS-a. A sada, kao što smo najavili na početku, nekoliko rečenica našeg istorijata. Sve što je dobro, a i ono drugo, ide na račun autora teksta, gospodina Čede Šoškića. Idemo redom. Prve turnire u organizaciji Tenis Press kluba novinari su održali 1984. godine u Beogradu, u proleće, na igralištima Kalemegdana. Zatim te iste godine i na teniskim terenima na Zvezdari, na igralištu Trudbenika. Od tada, pa sve do današnjih dana, odolevajući godinama i smeni generacija, tradicija se nije prekidala. Turniri su se igrali, pobednici su se smenjivali, a ono što je najvažnije od jedne male grupe entuzijasta, broj igrača
narastao je do te mere da su danas takmičari podeljeni u dve starosne grupe, dok je kvalitet igre i igrača odavno prevazišao okvire uobičajenih amaterskih takmičenja. Nekako u isto vreme sa početkom teniskih aktivnosti novinara na profesionalnim terenima stasavala je u okviru tadašnje Jugoslavije jedna nova generacija igrača na čelu sa Slobodanom Živojinovićem. Zatim se pojavila i Monika Šceleš, pa je većinu novinara povuklo da se, pored uobičajenih nadmetanja kolega u fudbalu i smučenju, ogledaju i u belom sportu, koji je nezaustavljivo ulazio u modu. Tih prvih godina, uz zvanične mečeve Davis Kupa, koje je reprezentacija Jugoslavije igrala širom sveta, novinari su imali svoju selekciju i najčešće odmeravali snage sa kolegama i izveštačima iz zemlje koja je bila protivnik našoj selekciji u Davis Kupu. Treba podsjetiti da su pojedinci sa velikim uspehom nastupali na svetskom šampionatu, pa su se vrlo često kolege novinari kao predstavnici Srbije, pre svih Jelena Genčić, zatim Bratislav Janjić i Ivan Stefanović, peli na pobednička postolja širom sveta u svojim kategorijama. A od 2007. godine do današnjih dana njima su se pridružili u osvajanju trofeja Mira Bajin, Dora Vučetić, Olivera Doklestić, Čedomir Šoškić i Miodrag Maletić. Kruna napora da se tradicija novinarskih nadmetanja očuva bila je organizacija šampionata sveta u Beogradu 2010. godine, kada su Tenis Press podržali Ministarstvo sporta, Skupština grada, Turistička organizacija Srbije i naravno većina medijskih kuća. Rezultat ovako dobro pripremljenog takmičenja ostaće nezabeležen u analima održavanja svetskih prvenstava. Na 14 terena igralo je ukupno 156 novinara iz 27 zemalja. Nikada toliko učesnika do tada, nikada do danas, a održano je više od 40 šampionata sveta širom zemljine kugle. Tenis Press Klub zvanično kao organizacija oformljen je 2009. godine. Osnivačka skupština je održana 16. decembra 2009. u prostorijama Udruženja novinara Srbije u Resavskoj 28, a više od 80 prisutnih novinara bio je znak da je ovakvo organizovanje bilo nešto što su svi želeli. Konstatovano je da klub neformalno postoji i sekcija radi od 1984. godine, ali je sa novim usvojenim statutom, izborom predsednika i članova upravnog odbora, izborom članova komisije, odlukom o pečatu i otvaranjem podračuna pri UNS-u i zvanično i pravno, Tenis Press Klub postao aktivan. Upravni odbor Tenis Press Kluba na svojoj sednici održanoj 17. decembra 2009. doneo je odluku da rođendan kluba bude datum kada je održan prvi teniski turnir u organizaciji novinarske teniske sekcije 16. avgusta 1984. Pa je to razlog našeg okupljanja, jer svi mi zajedno slavimo 35 godina igranja tenisa. Na kraju još jedna važna činjenica koja je na svaki način i u sportskom i u afirmativnom smislu dala posebnu specifičnu težinu našem igranju i druženju. Tenis Press Klub ima i svoje počasne članove iz redova bivših sportista, glumaca, pevača i umetnika. To su, svi vi dobro znate, Dule Savić, Nenad Stekić, Vladimir Petrović Pižan, Savo Milošević, Bata Mirković, Nemanja Vidić i drugi. Njihova imena dovoljno govore da je naša ideja iz sada već davne 84. godine doživela punu satisfakciju. Pre nego što pređemo na drugi deo našeg današnjeg druženja, zamolit ću predsednika Tenis Press Kluba Čedomira Šoškića da pokuša da se prisjeti tog prvog i drugog turnira te 84. godine, s obzirom na to da je među prisutnima on jedan od retkih koji je tada igrao. Naravno, bilo bi zanimljivo ako može da se seti i igrača koji su tada igrali. A to ne znači da je on vremešan. Ne. Da, mogu da se setim, naravno, hvala vam što ste u ovolikom broju došli na ovaj naš zajednički jubilej, 35 godina igranja tenisa na terenima širom Srbije.
mogu da se setim samo da sam ispadao u prvom ili drugom kolu, da je bilo mnogo jačih igrača tada od mene. Ja sam bio početnik. Sećam se Zorana Đukića, Danka Vasovića, igrača koji su tada bili za nas pojam. Ali mogu da se setim nečega, Boba to ne zna, ali sad ću ja da te podsetim. Boba je i dan danas naš počasni predsednik, pomaže nam puno, a pomogao si nam i tada, jesi ti tada postajao igrač, donosio si 85. određene suvenire sa Wimbledona, što je za nas u Beogradu bilo jednostavno nepojmljivo, imati peškir sa Wimbledona, imati neku traku, imati reket. Ja sam uspevao od tebe da izvučem tada nešto, ne znam da li se ti toga sećaš, i onda sam to donosio na turnire da mi podelimo kao nagrade za nas najbolje. Nažalost, nisam bio najbolji, pa nisam dolazio do tih nagrada, ali sam ih delio, tako da ne znam da li se sećaš toga. I tada si ti učestvovao u našem životu, kao što si nastavio da učestvuješ sve ove godine. Lepo je što smo počeli tada, nismo prekidali, nikada nismo prekinuli ni kada se na neki način razdvojila Srbija od drugog dela ovih balkanskih zemalja. Imali smo jedno vreme zaista odličnu saradnju i sa Hrvatima, i sa Slovencima, i sa Makedoncima. Igralo se i kod njih i kod nas. Sada je to ostalo na teritoriji Srbije, ali jedna grupa ljudi to ovako svojski voli, gura. Ja koristim priliku da se svima zahvalim za sve ovo što smo do sada uradili i da kad smo već tu, da malo razmislimo do sledeće godine, malo promenimo rukovodstvo. Ja nisam od ovih predsednika koji bi sad sedeo 30 godina, nego da vidim da li bi neko tu od mlađih krenuo da malo krene da malo i on radi, a da se mi malo odmorimo. Hvala. A sada u nastavku oficijalnog dela programa zamolit ću vas za malo pažnje. U ovakvoj atmosferi i pred ovakvim skupom želimo da promovišemo naš veliki plakat. Plakat koji treba da obeleži jedno vreme, da sačuva uspomenu, da ovekoveči prvih bravo 35 godina, ja sad ne vidim da čitam, da podsjeti i na one kolege kojih više nema među nama. Plakat koji će od sutra biti uramljen i postavljen na jedan od zidova našeg udruženja novinara u Resavskoj ulici. Lights on, tako je. Hvala vam. Nadamo se da vam se ova naša ideja da na ovakav način obeležimo 35 godina dopada. Za svakog prisutnog kolegu koji je na plakatu imamo mali poklon, dakle i ovde je Deda Mraz došao. Na završetku ovog događaja mini plakat u A3 formatu. Poštovane kolege, vreme je da otpočnemo ceremoniju dodele povelja i zahvalnica pojedincima i organizacijama koji su prema kriterijumu naše na Upravnom odboru Tenis Press kluba formirane komisije danas izabrani. Pozivam predsednika komisije Igora Miklju da vam se obrati. Evo, dobar dan i od mene. Stvarno mi je drago da retko se viđamo, ali da ovoliko prijatelja, poznanika se pojavi danas ovde. Ja ću ovaj zvanični deo sada da iščitam. To je da smo na sastanku Upravnog odbora Tenis Press kluba, koji je održan 27.11. oformili komisiju koja je na osnovu svih prispelih predloga članova Skupštine donela odluku o dobitnicima naših priznanja, pojedincima i organizacijama koje su u prethodnom periodu prema ustanovljenim kriterijima najzaslužniji za to priznanje. Ja kao predsednik komisije imao sam 4 kolega u sastavu. To su bili, koliko god se trudio da skrene pažnju, doživotni predsednik Čeda Šoškić, zatim Dragan Kojedinović, Dragan Pešikan koji nije tu i hvala Bogu da je tu Neda Miletić, jer biste već pomislili da se ovde radi o nekom sukobu interesa. Sticam okolnosti, na neki način su svi kumovi u ovoj komisiji. Hvala Nedo. Nedo, reci nisi kuma nikome. Dobro, ok, to je. Neda je bila kontrolni ovaj paket akcionara. Na našem sastanku dan kasnije
28. oktobra, razmotrili smo, znači, pažljivo Kumovski uz izuzeće Nede svoje prispele predloge članova Skupštine i zatim doneli odluku o laureatima koja je potvrđena dan kasnije na upravnom odboru Tenis Press kluba. Da naglasim da su svi nosioci priznanja jednoglasno izabrani, nismo imali nikakvih razmirica, nismo ni mogli, nikakvih nedoumica, a kriterijume koje smo utvrdili u dva pravca, bilo da su u pitanju pojedinci ili organizacije, apsolutno su bili ispunjeni. E pa, pošto nije bilo ničeg spornog, ostaje jedino da moja draga koleginica Biljana Vranješ započne ovaj deo gde ćemo dodeliti priznanja najistaknutijim pojedincima i organizacijama sa kojima smo se družili svih ovih godina. Moja Miličković tu je, ja samo pozovi ko će da im dodeljuje. Važi. Dakle, prvi laureat danas, od nekoga moramo krenuti, je iz domena štampanih medija. Nekako isto vreme kada smo mi počeli sa igranjem novinarskih turnira, na kioscima širom zemlje pojavio se dnevni sportski list Sportski žurnal. Od tada do danas ovaj dnevni list nije imao ni jedno izdanje, a da rubrika o tenisu nije imala sve ono što je aktuelno, bilo da se radi o domaćoj ili međunarodnoj sceni. Na ovaj način Sportski žurnal je ubrzo postao, zatim i ostao, perjanica pisane reči u Srbiji kada je tenis u pitanju, što je svakako olakšalo našoj komisiji zadatak. Dakle, zamolit ću predstavnika Sportskog žurnala, Voju Veličkovića, da primi ovu zahvalnicu koja se daje za unapređenje, popularizaciju i razvoj tenisa u Srbiji. Nagradu će predati Slobodan Bobaži Vojinović, počasni predsednik Tenis Press kluba i Teniskog saveza Srbije. Doživotni. Ostanite tu, pa ću vam ja reći koliko. Da. Gde, hoćete ispred možda... Hoćete predseda... ovdje? Da. Hoćete ovdje? Tu, jel? Dobro. Ostanite vi tu. Kada su u pitanju elektronski mediji, komisija zadužena za odabir najbolje redakcije, naišla je na nepremostivu prepreku. Naime, dve redakcije sa svojom uređivačkom politikom, apsolutno u svim svojim prenosima pored fudbala, veliki deo vremena posvetile su i tenisu, što nije prošlo nezapaženo posebno među ljubiteljima belog sporta. Sasvim vam je jasno, sada već mucam pošto se radi o mojoj redakciji. Zahvalnica pripada sportskoj redakciji RTS-a kao i redakciji veoma popularnog sport kluba. Molim kolegu Stefana Bendića da primi nagradu u ime RTS-a. Nagradu predaje Boba Živojinović. Hoćete ispred? Bobo, idite tamo, molim vas. Bob, samo se slikajte još malo tamo na sredini. A sada pozivam i Nebojšu Viškovića da primi zahvalnicu i u ime sport kluba. Boba predaje. Bravo, Viško. Dobro. Idemo dalje. Hroničar jednog vremena, uz to i brižljiv, rizničar i čuvar svih dokumentarnih i filmskih materijala još od kraja Drugog svetskog rata na ovamo, svakako su Filmske novosti, jedna od najvećih kuća Evrope te vrste. Filmski materijal sa teniskih terena sačuvani su još od vremena generacije Punčeca, Palade i Mitića, naših nekadašnjih igrača koji su, malo je poznato, u vremenu od 1937. do 1948. čak 5 puta igrali u finalu Davis Kupa, a kao pobednici 1939. ostali prvaci za vreme Drugog svetskog rata, jer se tada takmičenje nije održavalo. Zato sasvim zasluženo u ovakvom sastavu giganata našeg medijskog neba Filmske novosti imaju svoje zasluženo mesto. Molim Vladimira Tomčića, direktora Filmskih novosti, da primi nagradu.
Ja se izvinjam, ako bi se govorili, trebali bi jako dugo, ali imam veliku potrebu da kažem par reći. Da, dođite, mogu... dođite. Pre svega velike časti, zahvalan sam, ali moram reći jednu veliku istinu koja mi nije poznata. Naime, lavovski deo projekta serijala Sve tenisa, koji je snimljen sa 186 najistaknutijih tenisera i stručnjaka tenisa u svetskim razmerama, realizovan je arhivskim materijalima Skupštinskih novosti, a snimci tih neverovatnih ljudi su zasluga Šoškića, tako da je gospodin Šoškić, da li zbog sukoba interesa, imovena? Ja ne znam da li zbog sukoba interesa ili zbog skromnosti, on je to više posvetio Finskim novostima, koji imaju se udeo svemu tome, ali lavovski deo je urađen i moram reći da je 186 intervjua sa najvećim teniserima, jedino Monika Seleš nije od velikih igrača dala intervju, gde su govorili o našem tenisu. Isto tako, moram da spomenem gospodina Bobu Živinovića, naime, kada bi naši čedini prijatelji, naši eksponenti, novinari, kako to da kažem, počeli intervjuje sa Lekontom, sa Navratilovom, i tenis na ovim prostorima, oni su uvijek počeli, imao materijalni dokaz, snimak, počeli su sa Bobom Živinovićem, koji ih impresionirao kao čovjek koji je bio najveći talenat svog vremena, koji je živeo nekonvencionalno i zato nije postigao više, ali to je tim veće draž i šarm čoveka koji je to postigao. I samo još nešto. Gospodin Šoškić je suvlasnik materijala koje smo snimili, urađeno 15 epizoda, snimat ćemo nadam se i dalje, ali moja molba Čedi kao suvlasniku materijala, da sve ove intervjue, nevjerovatne, ne, ne, ne preterujte, ne preterujte, da zbog specifike koje sam rekao, da uradimo primjerak za gospodina Bobu Živinovića, da on vidi u kojoj meri je bio i dan danas uvažen i poštovan, a isto tako da bi se ponovo snimalo, to ne bi se moglo snimiti, jer je nevjerovatno kako se to uspevalo po turnirima na polu ilegalan način ili, nažalost, kad neko više nije živ. Poslije intervju za film koji je njemu napravljen, Nikola Šper je dao Čedi Šoškiću i našoj emisiji, našem filmu. Njega više nema, a zapis je ostao. Jedna divna priča, humana, topla, velikog sportiste. Hvala vam. Dobit ćete, da ste dobili to. Na kon. Hvala puno. Hvala ti. Hvala. Hvala. Nećeš Bobu više. Imam. Baš kao što su zahvalnice koje smo uručili, a odnose se na afirmaciju tenisa u Srbiji, tako imamo i zahvalnice za pomoć u organizaciji i afirmaciji Tenis Pres kluba. Ni tu nije bilo lako opredeliti se s obzirom na to da još mnogo pojedinaca i organizacija zaslužuju da se nađu ovde na postolju, jer je njihova pomoć, kada je Tenis Pres klub u pitanju, nemerljiva. Pozivam sada Milana Slavkovića, predsednika Teniskog saveza Beograda, inače i člana Upravnog odbora Teniskog saveza Srbije, da primi zahvalnicu. Nagradu uručuje Toplica Spasojević. Bravo. Bravo. Doživoti. Jeli. Akademija Obradović. Ajde, Boćo, ustaj, Boćo. Sa terenima Nadi Ciganli, bez premca je najomiljenije mesto gde novinari vole da igraju svoje turnire. Ne samo zbog činjenice da je klub u predivnom ambijentu zelenila, drveća i obližnjeg jezera, već i zbog gostoljubivosti domaćina, selektora Bogdana Obradovića. Bravo, Boćo. Koji ume da napravi štimun kada mu u goste dođe sedma sila. Idemo dalje. Samo sačekajte i da vas prozovem. Zamislite kako bi bilo da u ovoj podeli nagrada zaboravimo one naše najbliže saradnike, jer se valjda podrazumeva da mi koji smo u udruženju i koji smo u klubu, prirodno smo okrenuti ka klubu, pa se naše angažovanje ne računa. Da se to ne bi dogodilo, dvojice naših članova su prvi među jednakima. Molim Nina Brajovića, generalnog sekretara UNS-a, da primi zahvalnicu za sve ono što je svojim radom i angažovanjem učinio da Tenis Pres klub bude ono što jeste do danas. Nagradu predaje Toplica Spasojević, dugogodišnji predsednik Upravnog odbora Teniskog saveza Srbije. Svi
Pored Nina Brajovića, zahvalnica pripada Branislavu Stojakoviću, potpredsedniku Tenis Press kluba. Oni stari sećaju ga se kada je kao mladi novinar Radio Beograda komentarisao ekonomske prilike u prvom dnevniku JRTA. Danas se uspešno na teniskim terenima bori protiv daleko mlađih, igra i na svetskim prvenstvima, učestvuje u radu kluba i ni jedna važna odluka ne može da se donese bez njega. Izvolite. Da, ja ću ti to. Ja danas inače zamenjujem mog druga Toplicu, koji uvek sedi sa ove strane, a ja obično tamo. Mada sam malo zbunjen nekim mini suknjama u prvom redu. Evo ovako, čast je biti u ovakvom društvu, jer ja sam bio uvek veliki ljubitelj tenisa, ali obično oni koji slabo igraju, kao i pevači koji slabo pevaju, najviše vole muziku. I to važi i za Čedu, i za Toplicu, i za mene, i za većinu ovih ovde. Svi smo mi veliki ljubitelji tenisa, ali je pomak u toj masovnosti u teniskoj istoriji srpskog tenisa, ja to pamtim po Bobi Živojinoviću, po nekoj Moniki Seleš, kasnije su naišle neke ječmenice, odnosno tu je Dora Vučetić, i to su bili uzori koji su omasovili taj sport, a ta velika masovnost je izrodila onda velike tenisere, nekog Novaka Đokovića, i da ne nabrajam dalje. Dakle, hvala vam što ste na neki način prepoznali da ljubitelji sporta, ljubitelji tenisa, daju sa svoje strane neki doprinos toj masovnosti, a vi ste kao novinari fenomenalno odradili taj posao i tenis je postao jedan od najpopularnijih sportova u ovoj maloj Srbiji. Hvala vam. Bravo. Mudro si rekao. Čestitke. Prelazimo na dodelu povelja za naše članove Tenis Press kluba koji su na svaki način, a pre svega rezultatima, godinama provedenim u klubu, zaslužni da ih ovde pomenemo i poveljom obeležimo njihov period proveden sa nama. Ivan Stefanović, poznatiji se nadimkom Piki, gura ove godine 85. ali je sa poslednjeg šampionata sveta u tenisu za novinare u oktobru mesecu stigao sa titulom vice šampiona sveta u svojoj kategoriji. Zar treba nešto više reći? Bravo. On je naš član od prvog dana, višestruki šampion godinama unazad, u svetskim razmerama, svojim primerom i ponašanjem uzor je mladim generacijama. A sa nama privilegija da bude na turnirima i dalje. Nikola Vučetić, dugogodišnji član UNS-a, takođe član Tenis Press kluba u upravnom odboru, bio je začetnik ideje da novinari treba da se organizuju u sekciju pri UNS-u, u organizaciji naše osnivačke skupštine. U njegovo ime povelju će primiti Nino Brajović. Toplice vi predajete. Dora Vučetić Alavantić, nekada Federation Cup igračica Jugoslavije, zajedno sa mužem Branislavom Vučetićem, osnivač je i vlasnik jednog od najuspešnijih beogradskih teniskih klubova Sani. 2010. godine na šampionatu sveta za novinare u Beogradu osvojila je šampionsku titulu u mix dublu, a godinama pre i posle učinila je sve da se novinari koji su se u nekoliko navrata sastajali na turnirima u Sani klubu osjećaju kao kod kuće. Molim Doru da primi povelju. U svakoj organizaciji već imate jednog tihog, vrednog, nenametljivog, a uvek prisutnog, koji je zadužen za sve, koji je naravno uvek i kriv za sve.
Zašto je žreb ovakav? Gde baš igram sada? Zašto protiv njega? Jel može ovako? Jel može onako? Da li pogađate? Da. Siniša Stojanović, generalni sekretar. Prvom i jedinom. Krivom za sve, zaslužnom za sve. Najuspešniji predstavnik iz Crne Gore na poslednjih 10 šampionata sveta bez premca je Olivera Doklestić iz Herceg Novog. A čak 3 titule prvaka osvojila je igrajući zajedno u paru sa predstavnicima Tenis Pres kluba iz Beograda. Ovo je bio sasvim dovoljan razlog da je Olivera ovde sa nama, počasni gost i dobitnik. Oliveri predaje nagradu Toplice. Prije svega zahvaljujem se Čedu Šoškiću što me uopšte uključuju u ovo vaše vrlo prestižno društvo. Kad pogledam ovde sjajna imena od Bobe, Tatjane Ječmenice, Sava Miloševića, Viška koji me oduševljava sa ovim njegovim prenosima, evo zaista imam zadovoljstvo da gledam sa ove strane i da vam kažem, ja evo dolazim iz ovog, nažalost, drugog oka u glavi gdje se dešavaju nekakva talasanja jako, jako ružna. Krenula sam sinoć u 9 sati autobusom, stala u Grblju zato što su vrlo veliki nemiri, morala da uđem jutros u avion u Podgorici da bih stigla ovde na vrijeme. Dakle, tamo se dešavaju vrlo ozbiljne stvari, ali vama jako puno hvala što ste me uvrstili u vaše društvo, jer tamo odakle sam ja, Herceg Novi, osjećamo se zaista dijelom Srbije i ovde se uvijek dobro osjećam. Na kraju krajeva, ja sam beogradski student, prema tome ja ne osjećam nikakvu razliku. I naravno, čestitke i za gospodina Obradovića i gledala sam onaj šampionski meč Srbije kada je pobjedila u Davis Cupu. Ovde sam bila u dvorani i osjećala sam se, naravno, apsolutno kao vaš dio. Treba da znate, Boka Kotorska je uvijek nešto drugo, tako da slobodno. A i svjetska prvenstva ćemo možda opet tamo da pravimo. Hvala lijepo. Završiti ovaj deo priznanja, a ne osvrnuti se na počasne članove, na njihov udeo u izgradnji i životu našeg Tenis Pres kluba nikako ne bi bilo u redu. U plejadi poznatih imena bivših sportista, umetnika, glumaca, dvojica su svakako oni koji se izdvajaju. Kiki Lesandrić, ne bih ga posebno predstavljala, godinama neumorno igra na našim prvenstvima. Nikako da se domogne šampionske titule, pa svakako da ova povelja ide u prave ruke za sve ono što je Kiki učinio za afirmaciju Tenis Pres kluba. Čeda će predati, naravno. Nešto jeste. Neka veze mora. Imaš. Ovde mora, dobro. Da je najbolji fudbaler među teniserima, to svakako nije vest, ali da je najbolji teniser među bivšim fudbalerima, to je već nešto. Jer mnogi bivši fudbaleri su posle karijere prešli na tenis. Ćirić, Petrić, Bata Mirković. A sada, Savo Milošević
je često igrao naše turnire, pa i pobeđivao. Uz Kikija Lesandrića je najzaslužniji za afirmaciju Tenis Press kluba poslednjih godina. Molim Savu da primi priznanje. Sve ovo mora da se istraži. Počasni predsednik Tenis Press kluba Slobodan Živojinović je na ovoj funkciji od prvog dana osnivanja sekcije uvek tu kada zatreba. Donator još od vremena prvih naših turnira u organizacionom smislu najzaslužniji za sve što je urađeno poslednjih godina. Znao je i da nas bodri i prati na turnirima van Srbije. Otvorio je svetsko prvenstvo u Beogradu 2010. Dodeljivao priznanja najboljima u Budvi 2011. Vidimo, dva oka u istoj glavi. Dakle, u svakom pogledu ličnost broj 1 u našem pres klubu. Pozivam Bobu Živojinovića da primi povelju. Nagradu predaje Nino Brajović, generalni sekretar UNS-a. Ja predlažem da i Boba ostane doživotni počasni. Da, ne razmišljamo mnogo. Hvala kume, hvala kume. Ostale su još dve povelje, a one pripadaju, po mišljenju našeg žirija, nekome koje takvo priznanje odavno zaslužio, ali se nikako nije ukazala prilika da se priznanje i uruči. Specijalna povelja za popularizaciju, afirmaciju i unapređenje tenisa u Srbiji sa karijerom svetskog igrača i idola mladih širom zemlje pripada Janku Tipsareviću, čije rezultate, uspehe i dostignuća nećemo sada nabrajati jer bi nam trebalo barem pola sata. Zato jednostavno Janko Tipsarević u njegovo ime nagradu prima otac Pavle Tipsarević. Da nije bilo Paje, ne bi bilo ni Janka. Ne bi bilo ni Janka. Je li tako? Igor daje taš, Igor daje taš. Na kraju, još jedna ličnost koja je tenis u krvi od malih nogu. Nekada veoma uspešna VTA igračica, sada već godinama uspešna na kormilu Fed Cup reprezentacije Srbije. Tatjana Ječmenica. Nagradu preda Igor Miklja. Stisni to malo. Pritisni to malo. A kada je rođendan, vreme je i za slavljeničku tortu i svećice. Ne, ti, ne. Ko je ovo? Ne, pa daj da ustane, pa ne. Kako ćemo? Imaš nož, ne znam kako ćeš. Jedino što sam ja. Kume, daj upaljaj. Da, sad ovo mora. Evo, dobro ima. Ali ti mora dobro. Nemojte da dobro dok se ne namesti, dok se ne oslobodi. Ajmo si, bakice, da. E, hvala vam. Igore. Čekaj. Da pevate.
dana, zdravlje. Ajde, dobro, svi, četci. Ajmo sad, duvaj. Zahvaljujem se svima. Ovim je oficijalni deo našeg druženja završen, a sada nas čeka onaj... Izvinjam se, samo ja volim ovaj da uvek nešto improvizujem, za razliku od moje koleginice koja je toliko stroga. Misliš da se ne čuje? Čuje se. A za snimanje se ne čuje. Evo, palit ću. Ne, njemu dva mikrofona. Moja koleginica Biljana je vrlo stroga i kada smo pripremali sve ovo, sve je moralo da bude po PS-u i nije želela nikakvih improvizacija, stalno smo se vraćali na tekst. I sada kada ja improvizujem na kraju, opet ona verovatno se nakostreši, ali ja samo hoću jednu stvar da uradim. Nisam znao kako da se zahvalim na njenom trudu da sve ovo napravimo kako treba i ja sam doneo odluku da mimo ovih protokola poklonim moju knjigu koju sam pisao, da poklonim njoj u znak sećanja na ovaj dan kada je pomogla tenis pred klubu. Nadam se da će s ovom knjigom da dopuni svoja teorijska znanja. Bravo. Bravo. Ajmo. Dobro, kolektivna slika, da. Sada jedni gore, jedni dole i dostavljamo. Ajmo. Evo, svi dobitnici nagrade da mogu ispred stola dođu da se slikaju. Ispred stola, obično ide tako. Thank you.